šta ti je mina? Mina? To žena boli kao kad ju nožom probada. A? Mi nešto, živa, to je dijafragma. To je što si skakala. Ovdje me boli. Malo si se zato što si skakala, da, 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 ovaj, bože, kako se kaže. Iznenada. Da legneš. Tako. Nemoj da leži ovdje. Ne, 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 dobro, ovako malo, da se, da se, okay, bolje se normalno. Ti bolje malo. Probada me već 10 minuta, sve trpim. A, dok ti igrala. A sad si se... To ti je nervoza i radovanje. Jebi ga. Sve, ajde. Proći, čuzi kiselu, popi. Sad si se, ej, adrenalin ti sad. Sada idemo do izolacije, no? Uf, hoću. Radi. Marko, daj mi cigaru. A? Cigaru. Daj, daj cigaru. Je li ima ona moja kutija? Hoćeš ovu moju? Hoćeš ovo? Hoćeš ovo?